Ivana, meni je Sandra Zagra, ja sam to 1000 puta ovdje rekla, imate neke osobine koje ja stvarno poštujem, ali ja mislim iskreno da su oni oboje ušli pod pritiskom u vezu i meni ovo sad vidi se, onu prijatelju Sandri, znaš, malo ona se zacrveni kad se oni poljube, vidjela sam ja to sve i te riječi, neću večeras ću na nominacijama od riječi do riječi da kažem Đedovićeve riječi, zbog čega je ona ušla u taj odnos, a zbog čega je Anđelo ušao u taj odnos, tako da mi je to sve radi pritiska, kao što mi je isto ovo između njih dvoje, samo što je onaj Dejan i Aleks uvježbani, jeli, za neke stvari. Ali dobro, oto, pa to bolje mi je da šutim, ako, znaš kako, Ivana, Miki je malo prije za onu temu rekao moje mišljenje, onaj, Vikija je za Zolu, ovo sad sve, tako da bolje mi je da šutim, pravim se luda, jer je ovdje najbolje bilo kada sam se pravila luda. Ko to kaže? Ti ne znaš šta je. Pa ne znam, znaš kako, vrijeđa me, sve me, Ivana, sve me vrijeđa, vrijeđa mi moju inteligenciju. Sve mi vrijeđa moju inteligenciju i toliko se ono suzdržavam da u meni... Pa ti ne dozvoli, reći šta misli? Pa kako? Kako sinoć ovdje 500 puta dižem ruku? Nisam dobila... Evo. Rekla sam sve. Pa to mi je krivo. Onaj, tako da, sve sam rekla, iskreno, moje mišljenje, Miki sinoć rekao... Dobro, okej, hvala Irmanđelo, da čujemo tebe. Sad, ovo dvoje, ovo foliranti, ovi parovi, sere mi se pogotovo pred kraj sve. Komentare, a možeš i klip. Ma jok, pa okej. Neko, svako ima, rekao sam već, nema potrebu uopšte da ulazim u raspravu sukova mišljenja, svako ima pravo da misli šta hoće. Mislim da sam pogrešio svaki put kad sam ulazio u raspravu, zato što i ja sam ovdje negdje na početku, a i svi mi komentarišemo kako vidimo nečiju vezu i ostalo, tako da nema razloga da se sad tu nešto protivrečim njima ili bilo šta. Poenta svega toga i poenta našeg odnosa smo nas dvoje i nas dvoje treba da radimo na tome i da to bude super i lepo, a ne da razmišljam šta će neko da kaže, kako će neko da vidi. Tako da, okej, šta, ne kaže ko šta hoće. Tako da, mislim da smo najbitniji jedno drugom, da jedno drugom ulepšavamo dane i tu našu vezu, a ne da razmišljam šta je ko rekao, ne kaže ko šta hoće. Okej, hvala, idemo na sljedeći klip. Hvala. Nije, nego kaže šta hoćeš. Aha.